dobrodošli na obeležavanje 10-godišnjice dvojezične nastave u oglednoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i Trećoj Beogradskoj gimnaziji. Dozvolite mi da najpre pozdravim naše uvažene goste, predstavnike Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, njenu ekscelenciju Madame Christine Moreau, ambasadorku Republike Francuske u Srbiji, bienvenue, njegovu ekscelenciju signora Giuseppe Amanza, ambasadora Republike Italije u Srbiji, benvenuto, predstavnike Francuskog instituta i Italijanskog kulturnog centra, predstavnike grada Beograda i opštine Vračar, članove školskih odbora i predstavnike saveta roditelja obe škole, pionire dvojezične nastave u Srbiji, tadašnje direktore škola, saradnike sa univerziteta i prve predavače i učenike čije početne korake iz školske 2004-2005. godine već 10 godina slede Ribnikar i Treća Beogradska gimnazija. Poštovani gosti, sada će vam se obratiti direktori ogledne osnovne škole Vladislav Ribnikar, Snežana Knežević i Treće Beogradske gimnazije, Dragana Vasić. Vaše ekscelencije, gospođo Lučane, dragi prijatelji i saradnici. Kako red i tradicija nalažu, čast da vas kao domaćini događaja na početku pozdravimo pripala je koleginici Vasić i meni. No, danas ovde nema gostiju. Ovde su večeras prisutni članovi jedne velike dvojezične porodice dve škole, koji su svako na svoj način učestvovali u nečemu što je rezultiralo 10-godišnjim trajanjem. Pokušat ćemo da vas kratkom retrospektivom podsjetimo na dešavanje u ovom projektu i podelimo sa vama naše očekivanja u narednom periodu. Osnovna škola kao obavezno obrazovanje i gimnazija kao obrazovanje opšteg tipa pripremaju mlade za realni život ili svet rada u koji će stupiti posle 12, odnosno 16 godina obrazovanja. Za kakav to svet rada u vremenu ubrzanih promjena svake vrste škola može pripremiti mlade kada niko ne može ni da nasluti šta će biti potrebe vremena u kojima će se profesionalno ostvarivati. Zato je naš zadatak bio da ih jačanjem svih kompetencija sposobimo za izazove vremena koje dolazi. Odgovor na to smo prepoznali i u konceptu dvojezične nastave, što je bio osnovni motiv da ga zdušno prihvatimo. Škola Ribnikar i Treća gimnazija u obrazovnom sistemu Srbije imaju jedno specifično, visoko pozicionirano mesto koje prednosti predstavlja i veliku obavezu. Veliku obavezu u smislu da se od nas s pravom očekuje da svojim đacima vreme koje provedu u školi organizujemo i ispunimo kvalitetnim i nadasve korisnim aktivnostima koje će im biti neophodne za uspešnost u daljem školovanju. Nesporna je činjenica da je pored teoretskih znanja neophodno kod đaka stalno razvijati i veštine koje će im biti značajne kada određuju svoje mesto u svetu rada i svetu odraslih. Priča o kompetencijama nije puka priča, već stvarna životna potreba i naša realnost. Mi se ne zalažemo deklarativno, već predano radimo na tome da naši đaci postignu visok stepen kako znanja, tako i veština za život. To znači da povremeno moramo učiniti iskorak iz uobičajene sfere školskog života i oprobati se u nekim potpuno drugačijim aktivnostima. Dvojezična nastava postoji u mnogim zemljama sveta, posebno Evrope, čak i više decenija unazad. Ne postoji jedinstven model, baš naprotiv, svaka zemlja ima neku svoju specifičnost. I iako se ostvaruje na svim nivoima obrazovanja i na veoma različite načine, cilj dvojezične nastave uglavnom je isti u svim zemljama. Omogućiti učenicima da steknu visok nivo jezičkih kompetencija, što podrazumeva i dobro poznavanje kulture, i to u okviru dva jezika, maternjeg i stranog, a sve radi njihovog što uspešnijeg uključivanja u sve oblasti života višejezične i multikulturalne Evrope u kojoj je poštovanje različitosti i mobilnost ljudi i ideja imperativ.
Kad je školske 2004-2005. prva generacija počela sa pohađanjem nastave u prvim dvojezičnim odeljenjima 7. razreda Ribnikara, odnosno mešovitom odeljenju 1. razreda 3. Beogradske gimnazije, iza nas su već bile brojne aktivnosti na pripremi ovog, za našu zemlju, pionirskog projekta. Razgovori na ovu temu otpočeli su još 1997-1998. godine na relaciji italijanske i francuske strane, posredstvom ambasade, kulturnih centara sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom inostranih poslova u Srbiji. Međutim, najznačajnije aktivnosti su se desile tek 2002. godine. 16. januar 2002. Ambasada Italije šalje Saveznom ministarstvu inostranih poslova prvu verziju memoranduma o dvojezičnoj nastavi. 1. septembar 2002. na predlog Brigitte Laguerre, atašeja za jezičku saradnju, a u saglasnost Ministarstva prosvete i sporta, uvodi se jedan vid dvojezične nastave, dodatna nastava iz oblasti biologije na francuskom jeziku, 1. razred 9. Beogradske gimnazije. Nažalost, ovaj pokušaj se nije održao. 18. decembar 2003. Ministar prosvete i sporta, profesor dr. Gašo Knežević, sa ambasadom Francuske i SIEP-om postiže dogovor da se dvojezična nastava uvede od školske 2004-2005. godine. April 2003. Treća Beogradska gimnazija šalje Ministarstvo prosvete i sporta predlog projekta dvojezična nastava na srpskom i italijanskom, odnosno srpskom i francuskom jeziku. Autori projekta su bili docent dr. Ilijana Vučov, Biljana Dimitrijević, Vesna Fila i Biljana Đurić. 15. decembar 2003. godine. Profesor dr. Lajš Genc daje mišljenje i dragocene sugestije u vezi projekta. Januar 2004. Ogledna osnovna škola Vladislav Ribnikar šalje Ministarstvu prosvete svoj predlog nastavnog plana i programa dvojezične nastave u 7. razredu. 26. januar 2004. godine. Ministar prosvete rešenjem osniva Komisiju za razvoj dvojezične nastave. 25. februar 2004. ministar prosvete daje saglasnost Trećoj Beogradskoj gimnaziji da u skladu sa zakonom o srednjoj školi organizuje dvojezičnu nastavu na srpskom i italijanskom, odnosno srpskom i francuskom. 26. februar 2004. godine. Ministar prosvete donosi pravilnik o ogledu dvojezične nastave u osnovnom obrazovanju. 31. mart 2004. u konkursu za upis u srednje škole oglašeni su uslovi za upis u školu koje se deo nastave ostvaruje na stranom jeziku. 11. maj 2004. godine. Ministar prosvete dr. Ljiljana Čolić rešenjem odobrava Trećoj Beogradskoj gimnaziji realizaciju dela nastave na francuskom, odnosno italijanskom jeziku. 27. maja iste godine ministar prosvete dr. Ljiljana Čolić donosi rešenje kojim određuje oglednu osnovnu školu Vladislav Ribnikar za izvođenje ogleda dvojezične nastave na srpskom i francuskom jeziku. Jun 2004. godine održavaju se prijemni ispiti iz francuskog jezika za učenike osnovne škole Vladislav Ribnikar i iz francuskog i italijanskog jezika za buduće učenike Treće Beogradske gimnazije. Tako smo počeli. Lična angažovanja danas prisutnih entuzijasta, profesora Filološkog fakulteta u Beogradu, gospođe Vučo, profesorki Hemijskog fakulteta, gospođe Korolije, tadašnjih prosvetnih savjetnika, gospođe Đurić i gospođe Ivković, spremnost tadašnjih direktora škola, gospođe File i gospođe Dimitrijević, kao i školskih odbora obe ustanove da se uključu u projekat, podrška Ministarstva prosvete i sporta, izuzetna posvećenost predavača i stranog jezika i nejezičnih disciplina, kao i bezrezervna podrška roditelja naših učenika koji su prepoznali da ova novina u sistemu jeste prednost u obrazovanju njihove dece. Polako su trasirali put koji već 10 godina teče dvojezična nastava. Uz izuzetno motivisane učenike i njihove nesumnjive jezičke kompetencije, ovo su bili naši resursi. Ovo je takođe prilika da se još jednom zahvalimo na velikoj i značajnoj finansijskoj podršci koje su vlada Francuske i vlada Italije izdvojile za projekat uvođenja dvojezične nastave. Bez takve podrške svakako ne bismo uspeli. Vrlo je važno spomenuti izuzetan značaj angažovanja lektora kako za italijanski, tako i za francuski jezik, kao i profesore francuske škole u Beogradu koji su radili sa đacima i profesorima, pa se i na takvoj podršci zahvaljujemo ambasadi Italije i ambasadi Francuske. Kao odgovorni ljudi, bez obzira na hrabrost i spremnost da prihvatamo novine, osjećali smo i strah od nepoznatog. Prvi je bio da li ćemo na stranom jeziku uspeti da realizujemo sve programske zadatke i valjano pripremimo
naše đake za nastavak školovanja. Međutim, svršeni đaci na oba obrazovna nivoa, bez ikakvih problema, nastavljali su svoje školovanje i u matematičkoj gimnaziji, u gimnazijama prirodnog smera, odnosno na fakultetima i prirodne i društvene orijentacije. To što su osnovci nastavljali školovanje u dvojezičnim odeljenjima gimnazije, odnosno gimnazijalci na frankofonim i italofonim fakultetima, bilo je očekivano i prirodno i zapravo nedvosmisleno govori o njihovim vrlo visokim jezičkim kompetencijama. Uz svakodnevne kurseve stranog jezika i lingvističke staževe u inostranstvu, velika inspiracija za rad profesora nejezičkih disciplina je svakako postignuta interakcija na časovima na kojima su i učenici postali učitelji, a učitelji su postali učenici. Dodatna vrednost školskom životu je i pojačan timski rad predavača, saradnički duh i dobra atmosfera. Za proteklih 10 godina osnovnu školu sa dvojezičnom nastavom završilo je više od 400 učenika osnovne škole i više od 200 učenika gimnazije, a u njihovom obrazovanju je učestvovalo oko 70 nastavnika, spoljnih saradnika, stranih lektora za francuski i italijanski jezik. Na sreću, najveći broj njih danas je ovde. Osim stalne podrške stručnom usavršavanju nastavnika i bogate ponude van nastavnih aktivnosti za učenike, naši francuski prijatelji pomno su pratili i ocenjivali naš rad. Tako nas je posetila Madame Lamartine iz Sjepa. Eksterno vrednovanje našeg projekta u obe škole obavila je gospođa Olga Ničan ispred Odeljenja za francuski kao strani jezik Ministarstva spoljnih poslova Francuske, a imali smo zadovoljstvo i da lično upoznamo gospodina Jean Duvergea, eksperta za dvojezičnu nastavu. I danas, 10 godina kasnije, već nekoliko godina unazad i druge škole u Srbiji su prepoznale prednosti ovakvog vida nastave i u ovom trenutku ima još 6 gimnazije u Srbiji koje imaju dvojezično srpsku-francusku nastavu. Sa nama su danas i direktori tih škola, pa ih ovom prilikom pozdravljam. U Ribnikaru dvojezičnu nastavu ove školske godine prate učenici 2 odeljenja 7. i 2 odeljenja 8. razreda sa ukupno 97 učenika. Nastava na franskom jeziku se izvodi na časovima matematike, biologije, hemije i tehničkog informatičkog obrazovanja uz, naravno, uobičajeni 6 časova francuskog jezika nedeljno. Uspostavili smo međuškolsku učeničku razmenu sa koležom Lagarget iz Veržeza sa juga Francuske. Posredstvom Francuskog instituta na putu smo da sličnu saradnju ostvarimo sa koležom Soleil iz Bezansona. Kroz međunarodni projekat Semantis povezali smo se sa školom iz Pariza i školom Saint-Exupéry iz Tbilisija u Gruziji. Očekujemo da će saradnja sa školama 30 i 34 u Vroclavu, u Poljskoj, prerasti u međuškolsku razmenu učenika. Osetili smo blagodeti ovog vida saradnje i namerili smo da je nastavimo i sa drugim školama u zemlji i inostranstvu. U 3. Beogradskoj gimnaziji trenutno postoji 8 dvojezičnih odeljenja. U svakoj generaciji po jedno odeljenje koje nastavu delom prati na francuskom jeziku i jedno odeljenje koje nastavu delom prati na italijanskom jeziku. To je ukupno 120 učenika u francuskoj dvojezičnoj sekciji i 80 učenika u italijanskoj dvojezičnoj sekciji. Na francuskom jeziku se realizuje nastava iz geografije, fizike, hemije, biologije, matematike, istorije, muzičkog, likovnog i filozofije, ukupno 9 predmeta. Na italijanskom jeziku se realizuje nastava iz istorije, latinskog jezika, likovnog, fizike, filozofije i sociologije, ukupno 6 predmeta. Tokom svih ovih godina značajno je spomenuti da je škola ostvarila bogatu međunarodnu saradnju sa školama iz Italije. Imamo partnerske škole u Milanu, Cividaleu, Altamuri i Palermu. Organizuju se 2 puta godišnje razmene đaka koji borave u porodicama svojih vršnjaka i učestvuju u svim školskim aktivnostima u trajanju od nedelju dana. Ovo iskustvo se pokazalo kao dragoceno kako za đake, tako i za profesore. Što se francuske strane tiče, saradnju smo ostvarili do sada sa jednom partnerskom školom, to je gimnazija u gradu Dolu. I šta nas očekuje dalje? Možda je sada već davno 2004. godine ideja dvojezične nastave nekome ličila na avanturu, možda delovala nestvarno, pa i nemoguće. Ovih 10 godina dokaz je da to nije tako. Posle 10 godina sa zadovoljstvom možemo konstatovati
da je u obe škole razvijen i stabilan koncept dvojezične nastave sa dobrom perspektivom za dalje napredak. U tom stavu nas ohrabruje veliko interesovanje kako đaka, tako i njihovih roditelja da se uključu u ovakav vid obrazovanja. Značajno je da su obe naše škole ove godine primljene u prestižnu svetsku mrežu škola u kojima se realizuje dvojezična nastava na francuskom jeziku La Belle France Education. Ova asocijacija nam omogućava korišćenje bogate elektronske baze, metodsko-didaktičkih materijala, resurse za stručno usavršavanje nastavnika i povezivanje sa sličnim školama, što će unaprediti opšti kvalitet obrazovanja i omogućiti češću međuškolsku razmenu i saradnju. I na kraju želimo da kažemo, naš entuzijazam je i dalje ogroman. Obe škole su rešene ne samo da održe, već i da unaprede dvojezičnu nastavu u godinama koje dolaze. Vaša podrška i pomoć će nam naravno biti dragocene kao i do sada, te se nadamo da će priča o dvojezičnoj nastavi još dugo biti ispričana. Hvala. Hvala. Zahvaljujemo se direktorkama, a sada bih zamolila gospođu Zoranu Lužanin, pomoćnika ministra za razvoj i obrazovanje i međunarodnu prosvetnu saradnju, predsjednika Komisije za dvojezičnu nastavu, da nam se obrati. Dragi učenici, poštovani gosti, poštovani profesori, poštovani ambasadori, jako je lepo biti pre svega među učenicima i vidjeti kako neke dobre ideje mogu da žive i kod nas. Pred ministarstvom su sada ogromni izazovi. Treba reformisati više obrazovanje i svi primeri dobre prakse su ono na čemu treba da se zasnivaju naše reforme. Sa ponosom možemo da kažemo da je ove godine u Srbiji ukupno 81 odeljenje uključeno u programe bilingvalne nastave, ukupno sa 6 svetskih jezika. Ove dve škole kao prethodnice posadile su seme iz kojeg je po svemu sudeći izniklo nešto lepo i dobro. Naravno, uvek je bilo i problema, uvek će ih i biti, ali svaki problem za ministarstvo je izazov. Prema tome i sada smo pred izazovom da dvojezičnu nastavu ojačamo i ministarstvo je krenulo u novu priču kako dvojezičnost omogućiti većem broju dece i kako ga uklopiti u svakodnevni rad škola. Ja vam želim puno uspeha, a u ime ministra Verbića vam prenosim pozdrave i bit će mi zadovoljstvo da čujemo i učenike. Hvala, gospođo Lužanin. Imamo zadovoljstvo da čujemo obraćanje njene ekscelencije, Madame Christine Moreau, od skora i naše sugrađanke, ambasadorke Francuske. Madame Moreau, je vous donne la parole, s'il vous plaît. Madame la vice-ministre de l'Éducation, Monsieur l'ambassadeur d'Italie, Mesdames les directrices du lycée 3 et de l'école Ribnikar, Mesdames et Messieurs les professeurs, chers élèves. Gospođo pomoćnice ministra, gospodine ambasadore, gospođo direktorka 3. Beogradske gimnazije, gospođo direktorka Osnovne škole Vladislav Ribnikar, dame i gospodo profesori, dragi učenici. 10 ans déjà d'enseignement bilingue dans les écoles de Serbie. Voici aujourd'hui 10 ans que la langue française est portée au plus haut niveau par vous, Mesdames et Messieurs les chefs d'établissement et enseignants, avec le soutien des autorités éducatives de votre pays. 10 je godina dvojezične nastave u školama Srbije. 10 godina od kako vaši dragi učenici i vi, dame i gospodo profesori, uz pomoć nadležnih iz oblasti obrazovanja naše zemlje, pronosite francuski jezik na najbolji način. Permettez-moi, Mesdames les directrices du lycée 3 de Belgrade et de l'école primaire Ribnikar, de vous remercier de votre invitation et de l'occasion qui m'est donnée, si peu de temps après mon arrivée en Serbie, de féliciter l'ensemble des acteurs de cet enseignement d'excellence. Dozvolite mi da zahvalim direktorkama 3. Beogradske gimnazije i Osnovne škole Vladislav Ribnikar na pozivu
i da čestitam pre svega svim učesnicima u dvojezičnoj nastavi na sjajnim rezultatima postignutim zahvaljujući njihovom trudu. Je voudrais associer à ces félicitations les élèves qui sont ici ce soir et qui ont fait le choix d'apprendre le français. Vous avez fait un excellent choix. Vous le savez, la Serbie est en route vers l'Union européenne. Qu'est-ce que cela signifie? Eh bien, cela veut dire très concrètement que vous allez passer l'essentiel de votre existence au sein de cette union, constituée de pays fort divers, mais qui ont choisi de construire ensemble leur avenir. Nul doute que vous voyagerez au sein de ce vaste espace plurilingue. Peut-être y ferez-vous vos études, pourquoi pas en France? Peut-être y poursuivrez-vous une expérience professionnelle. Et dans cette perspective, la langue française vous ouvrira de nombreuses portes et sera pour vous une excellente compagne. Želim da čestitam vama, najpre vama, dragi učenici koji ste večeras sa nama, zato što ste odlučili da učite francuski jezik. Vi to već znate, Srbija je na putu Evropske unije. Šta to zapravo znači? Vrlo konkretno, znači da ćete najznačajnije godine života provesti u toj uniji, sastavljenoj od vrlo različitih zemalja koje su ipak izabrale da zajednički stvaraju svoju budućnost. Nema sumnje da ćete putovati kroz taj široki prostor višejezičnosti, možda i studirati u njemu ili steći profesionalno iskustvo. Imajući to u vidu, francuski jezik, zvanični jezik Unije će vam otvoriti mnoga vrata i biti odličan saput. Car le français, c'est certes la langue de la littérature, la langue des grands textes qui ont éclairé le monde, mais aujourd'hui c'est aussi la langue d'un pays parmi les plus modernes de la planète. Et peut-être, lorsque vous serez en France, apprécierez-vous, à côté de Molière, Chateaubriand et Camus, les bonnes performances de nos universités, l'efficacité de nos entreprises, la haute valeur scientifique de nos laboratoires de recherche. Jer francuski je i jezik književnosti, jezik velikih štiva koje su prosvetlila svet, a danas je i jezik jedne od najmodernijih zemalja na svetu. I možda ćete, kada odete u Francusku, pored Molijera i Chateaubrianda, upoznati i vredna dostignuća naših univerziteta, efikasnost naših preduzeća, visoku naučnu vrednost naših istraživačkih laboratorija. Madame la vice-ministre, mesdames et messieurs, 10 ans d'enseignement bilingue, c'est l'occasion de se retourner sur le chemin parcouru et de tracer les grandes orientations pour l'avenir. En 2004, le ministère de l'Éducation faisait le pari audacieux et judicieux de lancer un enseignement bilingue. Il faut en constater la pertinence, car où en sommes-nous aujourd'hui? Plus de 500 élèves apprennent les sciences, les mathématiques, l'histoire et bien d'autres matières en français. Ils sont accueillis dans 8 établissements scolaires d'excellence répartis dans tout le pays et ils sont encadrés par 70 professeurs. Gospođo pomoćnice ministra, dame i gospodo, 10 godina dvojezične nastave je prilika da se osvrnemo na put koji smo prešli i da postavimo putokaz za budućnost. 2004. godine Ministarstvo prosvete Srbije je odlučilo smelo, ali mudro, da započne dvojezičnu nastavu. A gde smo danas? Potvrđuje njeno trajanje i više od 500 učenika koji uče prirodne nauke, matematiku, istoriju i mnoge druge predmete na francuskom. Oni su deo 8 izvrsnih školskih ustanova širom zemlje i o njima brine 70 profesora. Cette situation plus qu'encourageante est bien entendu une invitation à poursuivre nos efforts. Je voudrais, au moment où je prends mes fonctions en Serbie et où je découvre cette coopération exemplaire, vous assurer du soutien de l'ambassade de France et de l'Institut français. Nous continuerons d'être à vos côtés pour former les professeurs qui portent cet enseignement, pour orienter vers la France les élèves, puis les étudiants, en leur attribuant des bourses du gouvernement français.
Ovakvo stanje, više nego ohrabrujuće, je ujedno i poziv da sledite naš trud. Želela bih u trenutku kada preuzimam dužnost u Srbiji i upoznajem ovu uzornu saradnju, da vas uverim da imate podršku ambasade Francuske i Francuskog instituta u Srbiji. Mi ćemo i dalje biti uz vas da usavršimo profesore koji se bave dvojezičnom nastavom, da učenike, a potom i studente uputimo u Francusku dajući im stipendije francuske vlade. Avant-hier, j'ai remis mes lettres de créance au président Nikolić. Ce fut pour moi l'occasion de l'assurer de ma détermination à soutenir la langue française en Serbie, qui est, comme vous le savez, membre observateur de l'Organisation internationale de la francophonie. Ce sera effectivement une de mes priorités et j'ai la conviction que le plurilinguisme est indispensable pour renforcer les liens entre nos deux pays et pour préparer les générations à venir, celles des acteurs futurs de la relation bilatérale de demain. Prekjuče sam predala akreditivna pisma predsedniku Nikoliću. Za mene je to bila prilika da ga uverim u svoju odlučnost da podržim francuski jezik u Srbiji, koja je, kao što znate, članica posmatrač Međunarodne organizacije frankofonije. To će biti jedan od mojih prioriteta, jer sam uverena da je to neophodno za jačanje veza između naše dve zemlje i za pripremu generacija koje dolaze, aktivne učesnike buduće bilateralne saradnje. Aussi, mesdames et messieurs et chers élèves, je vous souhaite de poursuivre cette belle aventure bilingue qui témoigne de notre volonté commune de mieux nous connaître et de renforcer l'amitié qui nous unit. Dragi učenici, dame i gospodo, želim vam da nastavite ovu lepu dvojezičnu avanturu koja svedoči o našoj zajedničkoj volji da se bolje upoznamo i ojačamo prijateljstvo koje nas spaja. Et avant de céder le podium à mon collègue, l'ambassadeur d'Italie, je voudrais féliciter et remercier tout particulièrement les élèves qui ont interprété les hymnes nationaux ce soir et qui ont fait la preuve qu'ils connaissaient non pas 2, mais 3 langues, puisqu'il y avait le français, l'italien et leur langue maternelle, le serbe. Donc, toutes mes chaleureuses félicitations. Pre nego što kolegi ambasadoru Italije, želela bih da se zahvalim i da čestitam horu na divnoj interpretaciji himne. Time ste pokazali da poznajete 3 jezika, i francuski, i italijanski, i srpski, i od srca vam čestitam na tome. Merci beaucoup, Madame Moreau. Ambasador Republike Italije u Srbiji, njegova ekscelencija Giuseppe Manzo, učinit će nam čast svojim obraćanjem. Signore Manzo, le do la parola. Prego. Buonasera, dobro večer. Bonsoir. Vice Ministro Luciani, ambasciatore, signor ambasciatore Moreau, amici della scuola del terzo liceo, professori e studenti. Dobro večer pomoćniku ministra prosvete, dobro večer njenoj ekscelenciji ambasadoru Francuske republike, dobro večer našim dragim gostima iz škole, roditeljima, prijateljima i đacima. Comincio chiedendo scusa. Započet ću večeras govor tražeći izvinjenja od vas. Prima di venire qui stasera ho chiesto ai miei collaboratori di prepararmi un bel discorso per fare gli auguri di compleanno a questa scuola che mi sta molto a cuore. Prije nego što sam došao večeras ovdje, tražio sam svojim kolegama, svojim saradnicima da mi pripreme neki prigodan govor večeras, da bih na pravi način čestitao ovaj rođendan. Školama do kojih mi je jako stalo. Mi hanno preparato un bel discorso veramente fatto molto bene con il cuore che questa scuola merita.
i pripremili su mi zaista lep govor od srca kako ova škola i zaslužuju. E che vi racconta di quanto l'Italia sia stata vicino in questi 10 anni a questa scuola, ai suoi studenti, ai suoi professori e dell'impegno che l'Italia intende mettere nei prossimi anni per continuare a essere vicino a voi, vicino agli studenti, vicino ai professori di questa scuola. Ovaj govor pokazuje koliko je nama bilo u proteklih 10 godina stalo do ovog projekta i koliko ćemo se zalagati u budućnosti i pomagati da se on održi unapred. Però devo chiedere scusa a chi mi ha scritto il discorso perché io non lo leggo questa sera. Izvinjavam se jer ga neću pročitati večeras. Perché entrando qui stasera ho trovato il modo migliore per fare gli auguri a questa scuola. Dolazeći večeras, ulazeći ovdje u ovaj prostor, shvatio sam da postoji bolji način da te čestitke uputim večeras. Quando si va al compleanno di un ragazzo che cresce, di una ragazza che cresce, devi festeggiare, in questo caso i 10 anni, e soprattutto devi capire che cosa è successo in questi 10 anni, che cos'era questo bambino o questa bambina 10 anni fa, che cosa è oggi. Kada krećemo na rođendan nekome koji ima 10 godina, dječaku, devojčici, onda razmišljamo o tome šta je to dete bilo i šta je sve uspelo da uradi za ovih 10 godina. Io non so come era 10 anni fa questo bambino. Ja ne znam kako je to dete, da kažemo, bilo pre 10 godina. E come ha detto Snežana Knežević, non si può indovinare cosa succederà nei prossimi 10 anni. I kako je rekla direktorka škole Ribnikar, ne možemo pretpostaviti šta će sa tim detetom biti u narednim godinama. Io però questa sera vi posso dire che cosa è adesso, dopo 10 anni, quello che era 10 anni fa. E ve lo posso dire non con le mie idee, ma con dei nomi e dei cognomi. Ja vam mogu reći sada trenutno šta u tom detetu vidim, ali ne uopšteno, nego baš po imenu i prezimenu. Io ho incontrato, entrando qui, Saba. Dove sta Saba? Eccolo. Che 10 anni fa cominciava qui, si è poi laureato a Berkeley, ha poi preso un dottorato qui a Belgrado, un master, l'ho detto, è improvvisato perché l'ho detto qui entrando. Ha preso un master e adesso sta cominciando il dottorato. Dolazeći ovdje sreo sam Savu koji je pre 10 godina bio sam u projektu, bio je na početcima projekta, rastao je sa njim, zatim je završio fakultet na Berkeleyu, sada je ovdje na masteru, a za 3 godine verovatno će se i posle doktorata. E con lui ci sono Petar, che adesso fa l'arabista, ci sono Janja, che è assistente a scienze politiche, l'ho segnato tutto. Una che fa l'artista, Jelena che è hispanista, Alexandra che non mi ricordo che cosa faceva. Sa njim su sada tu drugari Petar, Janja koji su na raznim fakultetima. E ovviamente Uroš che studia francese, va bene lo stesso. I naravno Uroš koji studira francuski, ali u redu je to. E Dubranka che invece è rimasta sulla strada maestra e studia italiano. I naravno Dubrovka koja je diplomirala italijanskom jeziku i književnosti. Ecco, il modo migliore per celebrare questa sera la scuola, voi lo sapete, io sono abbastanza di casa, quindi sono un poco, se posso, non rispetto molto il protocollo stasera, però il modo migliore per celebrare questo compleanno è vedere quanto questo bambino è cresciuto, e questo bambino è qui rappresentato da ognuno di loro, 8 persone che ho incontrato qui e che vi dimostrano che cosa è capace di fare la collaborazione tra l'Italia e la Serbia quando si parla di insegnamento. Ja večeras ovdje osjećam se kao kod kuće i ne vidim mnogo da se držim protokola. Najbolje je da vidimo šta to dete posle 10 godina jeste u stanju da uradi, čemu je naravno zaslužna ta saradnja između Republike Italije, Srbije i Francuske. Oggi con me ho portato mio figlio, che mi ha detto di non dire che era qui, però oggi l'ho portato con me.
Povela sam večeras i svog sina sa sobom, naravno on je rekao da ga ne pominjem. Perché mio figlio ha esattamente l'età che avevate voi 10 anni fa. Ima tačno onoliko godina koliko ste imali pre 10. Ecco, mi piacerebbe oggi essere uno dei vostri genitori e ricordare 10 anni fa mio figlio con me e pensarlo tra 10 anni. Večeras bih pokušao stvari samo da se setim kako je to sve bilo pre 10 godina, to je gledajući svog sina i razmišljajući tome kakav je on bio i šta se sve dogodilo za tih 10 godina. Quindi è un augurio che vi viene dall'ambasciatore in Italia a nome del governo italiano e vi viene anche da un padre. To je čestitka koja vam dolazi od strane Republike Italije, od strane ambasadora, ali i sa druge strane od strane jednog roditelja. Buon compleanno, buon anniversaire e srećan rođendan. Grazie, signore Manco. A sada, dragi prijatelji, prepustit ćemo učenicima škola Vladislav Ribnikar i 3. Beogradske gimnazije da nam dvojezičnu nastavu predstave iz svog ugla. Guarda, proprio se ovo je za
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? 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 Qu'on y croit ou pas, il y aura bien un jour où on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, on sera tous papa et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables. Ah, dites-nous qui? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait des papas. Monsieur, je sais tout, on aurait hérité, c'est ça. Faut le sucer de son pouce ou quoi? Dites-nous où c'est caché, ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a bouffé nos doigts. Où t'es papa, où t'es? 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 Papa, dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? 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 Où t'es papa, où t'es?
su parler, comment me faire lire au fond de mes pensées. Mais comment font ces œuvres à qui tout réussit, qu'on me dise mes fautes, mais chez elle aussi. Moi j'offrirai mon âme, mon cœur et tout mon temps, mais j'ai beau tout donner, tout n'est pas suffisant. S'il suffisait qu'on s'aime, s'il suffisait de m'aimer, si l'on pouvait changer les choses, rien à m'en donner. S'il suffisait
Bye.